Svaka osma devojčica i svaki 11. dečak na svetu žrtve seksualnog nasilja, to pokazuju poslednji UNICEF-ovi podaci. Koji su izazovi u borbi protiv seksualnog zlostavljanja dece u sudskim procesima kod nas, a koji u svetu? I koji su najčešći izazovi sa kojima se u Srbiji suočavaju žrtve seksualnog zlostavljanja? Kakvu ulogu igra edukacija roditelja kada je u pitanju prevencije zlostavljanja dece? Gosti jutra su predsednik Centra za nestalu i zlostavljanju decu Igor Jurić i tužiteljka u okružnom tužilaštvu okruga Santa Clara u Kaliforniji, Jing Lan Li. Dobro jutro i dobro mi došli. Good morning. Welcome. Thank you. Krenut ćemo od vas sa pitanjem da li možete da nam opišete kako pravni sistem u Kaliforniji postupa sa slučajima seksualnog zlostavljanja dece. Nažalost, ima toga u čitavom svetu i na koje izazove najčešće nailazite u procesuiranju. Pa rekla bih, jedan od pristupa koji imamo u Kaliforniji, to je da ograničimo količinu traume za dete. Imamo multidisciplinarni pristup, gde imamo ne samo ljude iz policije, socijalne radnike, takođe zagovornice prava žrtava i medicinski stručnjake koji rade zajedno sa detetom nakon što saopšte da su žrtve seksualnog zlostavljanja i nakon toga radimo u grupi, umesto da imamo odvojene intervjue, odvojene kontakte, koje samo vrši retraumatizaciju deteta kroz brojne intervjue i akcije gde ponovo proživljavaju tu traumu, tako da to ograničimo na jedno. Žrtvama zlostavljanja, naročito deci, žrtvama seksualnog zlostavljanja, često i od nekog od članova porodice, bude mnogo teško da uopšte progovore, a onda taj ponovni dolazak i suočavanje sa onim što im se desilo, to bude negde najteže. Ja bih rekla da je to istina, posebno u sudskom sistemu Kalifornije, kad imamo slučajeve, dakle, dete mora da dođe na sud i onda posle osoba koja je zlostavljala je tu na sudu i gleda ih tako da je to vrlo teško za dete ne samo da prizna tako nešto, nešto što je bolno, traumatski ili kada to radi, kada advokati postavlja vrlo teška pitanja, dakle, njihov zlostavljač je tu, gleda ih na sudu, to je vrlo težak proces. I ponekad deca proživljavaju puno stresa i možemo da vidimo taj rezultat kroz samopovređivanje kod dece, tako da ono što moramo da radimo na sudu i takođe zaštita, tražimo balans između toga. Ovo su veliki izazovi i veliki problemi. Kako kod nas u Srbiji stoji situacija i koji su to izazovi sa kojima se susreću i deca, a i odrasli koji su žrtve zlostavljanja? Ono što je kod nas, čini mi se, najveći problem je upravo to što deca moraju po nekoliko puta da ponavljaju svoje iskaze, svoje svedočenje i baš kao što je... Ta retraumatizacija. Retraumatizacija je izuzetno jedna teška i kompleksna stvar za svaku žrtvu, posebno kada je dete u pitanju. I ono na čemu mi sada i želimo da radimo, na kraju krajeva zbog toga smo i doveli u goste ljude iz drugih zemalja da pričaju o svojim iskustvima, da vidimo kako se neke stvari mogu poboljšati kada govorimo o žrtvama i svedocima zlostavljanja. Dakle, postoje načini gde deca mogu da se i od samog svedočenja i svojih iskustava zaštite na neki način, a to je da prvo procesi traju mnogo kraće nego što se to danas dešava. Često su, kada su žrtve seksualnog zlostavljanja u pitanju, procesi dugogodišnji. I sad ne možete ni da zamislite kako se jedna žrtva seksualnog zlostavljanja osjeća kada to traje u nedogled, kada nekoliko puta mora da se suoči sa svojim zlostavljačem, kada mora konstantno da ponavlja svoj iskaz. O tome je Milena Radulović pričala pre dve nedelje ovdje upravo kod nas u programu. Upravo to. Dakle, to su neke stvari koje definitivno jesu za promenu, na kojima moramo raditi. Mi imamo već kao organizacija nekoliko modela iz sveta koja želimo možda da primenimo u našoj zemlji, ali ponavljam, konstantno dovodimo stručnjake iz drugih zemalja. Ovog puta smo, eto, zahvaljujući i ambasadi Sjedinjenih država, dobili priliku da dovodimo i da dovedemo izuzetne stručnjake, Džinge iz tužilaštva, dakle, došla ovde da nam priča o njihovim iskustvima i mislim da nam to može pomoći da unapredimo i svoj sistem zaštite dece. Sigurno. I kako tehnologije i digitalni alati pomažu u otkrivanju i sprečavanju seksualnog zlostavljanja dece u Americi?
Mislim da je to mač sa dve oštrice. S jedne strane, zlostavljači imaju više pristupa deci kroz Instagram i društvene medije i sve su mlađe i mlađa deca koje se povezuju sa tim potencijalnim izvršiocima preko interneta, ali takođe kroz internet imate trag, tako da policija ima pristup da može da prati taj trag i da može da prati te IP adresu i da može da otkrije, dakle, izvršioca, tako da zato kažem da je to mač sa dve oštrice. Takođe omogućava pažljivim roditeljima bolje načine da prate svoju decu ili takođe da pomažu u čuvanju njih bezbednim. Pričali smo o tom ponovnom suočavanju i retraumatizaciji prilikom svedočenja o svemu što se dešavalo. Kako funkcioniše taj proces rehabilitacije? To je vrlo složeni odgovor. Iz naše perspektive tužioca pokušamo da ih povežemo, dakle, resurse i sistem za podrške žrtve. Jednom kada to saopšte, onda čim nama priđu, dakle, imamo celu ekipu ljudi koji pomaže, dakle, pojedinac za usluge žrtava kojih povezuje sa socijalnim radnikom ili takođe sa psihologom, kako bi pružali tu emotivnu i psihološku podršku. Ali, sa druge strane, ima samo toliko koliko može da pruža vlada nakon toliko vremena, a potrebno je celo životni rad sa psihologom kako bi preživeli ono što su doživjeli. Čak ako to pružamo godinu ili dve, to svakako nije dovoljno. Mislim da je to jedna od stvari koje bih ja želela u Kaliforniji, da smo bolje učinili, da ovaj pristup tim resursima, terapiji, psihologu bude dostupnije duži period za ove jako ranjive ljude. Nekad možda neku decu treba izmestiti iz poznog tog okruženja, nekad možda i iz porodica? Da. Ponekad je to porodice. Često ćemo vidjeti da će dete da saopšti nakon godina maltretiranja, zlostavljanja i otkrićete njihovo majka, otac ili čuvar. Dakle, emotivno je lakše da kaže da moje tinejdžersko dete laže da bi prikupilo pažnju i radi ovo iz nekog drugog razloga i oni biraju da ne veruju detetu, ali kroz istragu se ispostavi da je to dete zaista bilo zlostavljana i čak je nakon sudskog procesa i presude često imamo majke koje dolaze i kažu da je ovo sve bilo neispravno. Možda zato što baš nju ta istina boli, možda i sebe doživi u nekom trenutku kao saučesnika. Često ćutanje jeste znak saučesništva u tako nečemu. Apsolutno, ste u pravu. Dakle, to je vrlo mudra stvar koju ste rekli. Vrlo često te majke su možda dovele, dakle, momka u porodicu ili očuha ili su se udale za ovu osobu koja je počela zlostavljati to dete. Bilo da je to biološki roditelj ili da je to očuh ili ujak. I dakle, ta veza, dakle, majka uvek se osjeća odgovornom što je izložila dete tome i onda je lakše da kaže ja nisam napravila tu grešku, moje dete laže. Tako da stavlja dete u vrlo tešku poziciju, ali ne želim da kažem da su te majke loše ili zle. To je vrlo teška stvar da se pomiri u sopstvenoj glavi sa time kako se vi osjećate i šta se stvarno dogodilo. Pretpostavljam da je svima vama cilj da ta deca koja su zlostavljanja u budućnosti imaju i svoje porodice, imaju normalne živote, zdravu glavu, da imaju svoje potomke i to onda da nam date i savete za čitav region i za čitav svet i za druge zemlje. Kako vi, na koji način edukujete sve ostale vezano za rehabilitaciju? Mislim da je najbitnija stvar da shvatite da je to proces, to može da potraje jako dugo. Dakle, kada ta osoba je zlostavljena i kada su član vaše porodice, morate da imate razumevanje, morate da budete osetljivi prema njihovim potrebama, da ih ne pritiskate previše. Dakle, tim ljudima je potrebno vremena da zacele i kao što možete zamisliti, ono što su doživjeli je veoma traumatično. Dakle, kada imate porodicu koja razume, koja im pruža i podršku, ali razumevanje to je krucijalni deo za napredak i mislim najbitnije je jednostavno im verovati. Ovo je važna poruka. Poverujte onome koje je rešio konačno da otvori dušu i da sve svoje rane nekom predstavi.
Često zanemarujemo činjenicu koliko je zapravo teško žrtvama seksualnog zlostavljanja i znate, najviše se nekako grozim onih komentara koje možete često videti na portalima ili društvenim mrežama gde se postavlja pitanje zašto si čekao ili čekala toliko i zašto nisi rekao ono što ti se desilo, nego si, ne znam, prošlo je toliko vremena i sada te govoriš. Mnogo je hrabrosti potrebno da bi jedna žrtva seksualnog zlostavljanja izašla u javnost ili rekla pred tužiocem ili nekim drugim istražnim organom zapravo šta se desilo, zato što je često, pogotovo u našoj zemlji, osuda samog društva često mnogo velika, ne veruje se samoj žrtvi i kada se možda i počne govoriti o tome, znamo mnogo da osuđujemo same žrtve mnogo više. Ko je taj ko dozvoljava sebi da daje takve komentare? Zašto nije rekla tada? Iskoristila je to zbog ovoga i onoga? Ko su ljudi koji, daj Bože, da žive srećne živote i da nemaju tako nešto u svojoj porodici i okruženju, a ne mogu da, a dozvole sebi takve komentare? Eto to. Pa ja bih, i nadam se da je tako, pre svega čini mi se da su to ljudi koji zaista ne shvataju problematiku seksualnog zlostavljanja i svako ko nije bar jednom bio u direktnom kontaktu sa žrtvom seksualnog zlostavljanja, ko nije slušao ispovesti tih ljudi, može da kaže bilo tako jednu groznu stvar. Uvek govorim da kada pre nego što napišeš bilo kakav komentar, morate biti svesni toga da to žrtve čitaju i možete misliti kako se osjećaju. Morate da stavite sebe u situaciju da ste možda roditelj, brat, sestra, neki bliski rođak ili prijatelj osobe koja je žrtva seksualnog zlostavljanja i da kažete, ok, možda ja i ne verujem, ali bar neću dodatno, što kažu, stavljati so na ranu, bar ću da prećutim. Mislim da je edukacija u našoj zemlji još na nekom niskom nivou, u smislu da moramo mnogo više da radimo sa celom javnosti, da govorimo o problemu seksualnog zlostavljanja. Mi jesmo taj problem nekako podigli na nekoj lestvici. Mogu da kažem da smo ipak kao država na nekom višem nivou od zemalja u regionu, ali je nedovoljno zato što još uvek se često prekidaju procesi, žrtve odustaju zbog trajanja, često zbog same stigme i na samim suđenjima, a onda i zbog toga što društvo zna da ne prihvati tu činjenicu kao verodostojnu. I to je još stvar na kojoj zaista treba mnogo da radimo. Naravno, treba mnogo da se radi, ali mislim da i ovaj razgovor negde time da zaključimo, da u fokus stavimo edukaciju dece i roditelja. Slažem se s time. Mislim da je to prvi korak, jer nećete imati nikakvu promenu u sudskom sistemu ili pravnom sistemu ili policijskom, osim ako ne obrazujete ljude na terenu. Hvala što ste bili gosti jutra. Ovo su važne teme i uvek se trudimo da im posvetimo pažnju, naročito kad imamo goste iz inostranstva koji su tu da pospeše tu edukaciju u nadi da nijedno dete nikada više neće biti zlostavljeno. Da, hvala vam. Hvala vam što ste nam pružili priliku da govorimo o ovoj važnoj temi. Sutra je naša konferencija, deveta po redu, Bezbednost i odgovornost 2024, koja će se održati u Beogradu. Nažalost, ne mogu sada da pozivam ljude da se prijave, jer je mesta su popunjena bukvalno prvog dana i to nekako pokazuje da su ljudi ipak znatiželjni i da žele da razgovaraju o ovoj i u drugim temama vezano za samu bezbednost dece, ali mislim da ćemo i posle ove konferencije, slušajući eksperte iz celog sveta, mnogo naučiti i da ćemo to primeniti u našoj zemlji, a sve zarad direktne bezbednosti naše dece.